Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Eto, dok su moja supruga i moj malac bili u toplom stanu, jer je vani jako hladno, ja sam iskoristio priliku, potrpao sam ova velika kolica papir i odjedo ga u reciklažu na dvorište. Evo i mali se pridružuje tim riječima. I što drugo reći, posjetio sam Lidl, Kaufland, u Kauflandu smo sljedeće kupili šta? Jedan bijeli ručnik, jedan rozi ručnik. I kupili smo, ovo je račun, to vam ne treba, naravno, jednako mi mislite vratiti novce, bio bi jako zahvalan. I jedan plavi, zeleni, šta već je. To ćete vidjeti poslije sliku. Sljedeće kaj smo kupili je jedno mljeveno meso, dobro. Jedno mljeveno meso. Evo ga. Kupili smo sljedeće čevape, moramo ih danas iskoristiti, jer je rok trajanja pred kraj. Kupili smo čevape još jedne. Isto takve i njih ćemo iskoristiti. Jedne za ručak, jedne za večeru. Tako je. Kupili smo kruh. Eto ga. Da mi nije u kadru. Kupili smo još jedan kruh, jer mi kad krenemo jest kruh ode za čas. Tako je, šefe, upravo tako. Kupili smo, pošto imamo naše šefa kanala, jedne pampe crvene. Upravo su druge pale u kolicima. Evo ga, kupili smo isto jedne takve, znači dva komada, pošto naš šef puno piškinka. Samo su jedne treke i dva četvorka. Ups, hajde, i šta se nema jedna. Čekaj, kaj je ovo? A, gledao sam po sliku. I to su pene gačice, to su već za... A jebi. Ovo će sad njemu biti 9 do 15, a ovo je 6 do 11. Rekla sam ti gledati po kelaži i nefasnici. Desi. Kupili smo jednu kavu. Pošto imamo kave aparat. Dobro, to je iskoristio nešto. Jednu kavu. Kupili smo... Još jedno drugog opusta. I bile su na akciji dva paketića maramica. I šta drugo reći, eto. To je to. Eto, šta drugo reći, to je bilo na današnjoj kupnji to, a mi se vidimo u idućem videu. Tako, ajde taj share, like i to je to. Da. Vidite kak' je moja draga zatrpana. Eto ga. Da. Mislim, tak' je kak' je. Eto, do tada, vidimo se. Vidimo se, pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo naše klinčiće malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9. 9. 9. 6.
datum govorim, da se zna kad je mani. Nisam ne znam. Da, čekaj, 8, 7 je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. I od, Bože, 9.7. I od danas mali s nama je... Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Ma, počku se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja mi tu su prst. Ivane. Alo. Koji pogledić.